Ja sam neki dan imao u ovim nekim grupama, znaš, sad Viber i Whatsapp, i sad sam u nekoj prepisci sa svojom rajom iz osnovne škole i nešto su mene priupitali oko zdravlja, oko treninga i ja sam tako prokomentarisao sam između ostalog naučno verificiranu činjenicu alkohola kao otrovne supstance, šta ona uzrokuje u tijelu. Ja sad komentarišem malo alkohol, malo pušenje, tamo vamo. Mislim, mi smo odrasli u kući u kojoj se i pilo i pušilo. I ja sad to malo komentarišem i javlja se jedna moja prijateljica, životna prijateljica, kaže, da, znaš šta sam ja još čitala? Mlijeko je jako štetno. Nemoj sad ti nama tu napadat rakiju i alkohol, ostavi nam da biramo crveno, bijelo vino, jer kao malo manje kalorija i to. Ali mlijeko je štetno, znači moraš prestati Almire pit mlijeko. Pazi ovo, na jednom udruženja mi i sad, pošto je to bio jedan momačka večer, to je popilo se i pojelo, svašta je bilo, znaš, ono, sad ujutru mi ustajemo, ljudi su mahmori, ne znaju gdje udaraju. Sad ovaj jedan drug koji je možda i najviše popio, guli naranđu, kao sad ujutru idu vitamine, da se on to malo trzne. Guli naranđu, pojede naranđu i sad ušutio se on tamo kroz 10 minuta, vidim ja njega, on stoji, govori, aj. Rekao, šta je? Kaj kud pojede ovu naranđu? Što rekao? A muka mi je kaj dođe. Pazi ovo, Fer je muka od naranđeva. On zaključuje da je muka od naranđe, njemu nije muka od 2,5 litra rakije sinoć što je popio.